a ono što naši potrošači pa i mediji možda ne vide, a to je da smo skoro godinu dana radili na tom projektu. Znači, godinu dana u svim godišnjim dobijemo merenje kvaliteta vode, znači postavljeni su merni uređaji u šahtama za kanalizaciju, znači kvalitet vode, količina vode, a to je preduslov da bi se napravio dobar i kvalitetan projekat. U ovom trenutku smo mi pokrenuli čitavu priču s mrtve tačke, znači pre 10 dana smo imali prezentaciju studije izvodljivosti je urađena i iz te studije već znamo mnogo toga šta će se dešavati, pa između ostalog i dinamika radova. Predviđeno je znači da do kraja ove godine da se uradi projektna dokumentacija i raspiše tender, a početkom 2022. godine da se krene na terenu sa radovima. Ono što se sada već zna, to je znači precizna suma novca koja će se odvojiti za svaku fazu izgradnje, kažem svaku fazu. Ukupna suma je negde oko 15,5 miliona evra. Negde oko 10,5 miliona evra je za samo postrojenje. Predviđeno je još nekih 2 miliona i 300 hiljada evra za intervencije na kanalizaciji u gradu. Znači to podrazumeva negde oko 5,5 km zamene kanalizacione mreže, to podrazumeva rekonstrukciju preliva koje imamo i dogradnju novih preliva da se rastereti kanalizacija u gradu, znači ima tu mnogo posla. I ono što je veoma bitno, mnogi kada rade ove projekte zaborave šta će s muljem, pa onda nastane veliki problem. Znači preko 2 miliona evra je predviđeno i za solarno sušenje mulja, što bi svakako olakšalo kasnije deponovanje ili korišćenje za neku narednu svrhu. Kada se sve skupi uz mehanizaciju koja bi trebala uz to da dođe, dođemo do cifre od nekih 15,5 miliona evra za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Pritom hoću da istaknem da i ovo nije konačna cifra, jer će grad Pirot izdvojiti negde oko 80 miliona dinara samo za otkup zemljišta, odnosno taj proces je već u toku, na mestu gde će biti postrojen. Kao što vidite, sve ovo košta mnogo, ali čini mi se da i ekologija jeste skupa, ali i te kako bitna za život svih nas.